Strasti se ne smiruju. Dalila Dragović i Filip Car su raspravu u Vešarnici priveli kraju. Nakon žestokog sukoba on je shvatio da nema smisla da je ponavlja iste stvari i da se ona neće promeniti, pa je odlučio da digne ruke. Nije sve na svetu urodilo koje mog oca uvredio, rekla je Dalila. Boli me kad za tvog oca ti si meni prvo pomenula majku i sestru. Ja evo ja ću otići da vidim tvoje ponašanje, uzvratio je car. Svakako nećemo pričati posle sinoć, ovo je sad da ne bismo morali sledećeg meseca, rekla je ona. Ja odlučujem u svemu, to jest ne, ti si ta, na ko, ta koja manipuliše, odlučuje u svemu. Rekla sam i da momka nećeš spomenuti ti opet i onda me izazoveš da bi bila žrtva, govorio je Filip.